Mila Bok. Ćao. Da. Evo nas u jednom krasnom autiću u Opelu. Zašto smo mi tu i kakva nagradna igra je u pitanju da ti pozoveš čitateljice storija? S obzirom da ja već dosta dugo vozim Opel i da sam jako zadovoljna njime, nadam se da će sve dame čitateljice storija shvatiti da im je ovo životna prilika da se dočepaju jednog tako slatkog malog auta koji će im apsolutno uveseliti i olakšati život. A s obzirom da sam ja Opelovo lice koje vozi Merivu, moju Miss Merivu, MM, tako se ona zove, onda sam ja eto tu u službi promotorice i želim vas sve pozvati da igrate nagradnu igru, jer zašto ne, možda ste baš vi ona koja ćete voziti ovaj auto. Prije nego što si postala, znači, zaštitno lice Opela, vozila si privatno Opel. Kad si se zaljubila u ovaj mali autić? Pa ja sam inače vozila tatin stari Opel Astru i jako, jako sam je voljela jer me ona zaista odvela svukud. I nekako sam se uvijek osjećala dosta sigurno u njoj. Mila, kakvu glazbu slušaš u autu? Ja jako volim slušati glazbu u autu, što možda i nije dobro, da ona uvijek mora biti na nekom normalnom volumenu, ali eto, imam ja svoje trenutke kad raspalim muziku. Ovisno o raspoloženju, ovisno kamo idem, zašto idem, s kim idem, da li sam sama ili sam u društvu. U svakom slučaju slušam jako puno filmske glazbe, zatim slušam puno rock'n'rolla, slušam sve apsolutno kako sam raspoložena. Imam i božićne ture, recimo kad idem na božićni advent grad, onda slušam to, kad pada snijeg je jedna muzika, po ljeti je druga muzika. U svakom slučaju to je ono što često znam raditi, što ljudi ne znaju, odat ću vam malu tajnu. Volim se noću iza predstave, kad pada kiša, voziti po gradu. To mi je jako lijepo, to me jako opušta. Nekako me jako vrati u neki mir. To strašno volim, noću se voziti kroz grad, kroz Zagreb. I onda ponekad slušam i neku radio stanicu, ali uglavnom taj veliki pretinac ženski Merivin koji ima tu užasno puno mjesta je pun CD-a. Što ja mogu?